Ja sam onako potpuno neargumentovano mislila da će biti dovoljno i protesti radnika Hamure, ali i prosto shvatanje države Srbije, dakle vlade, da jednostavno ne sme i ne može i ne treba da dozvoli da AHA Mura ode u stečaj ili, ne do Bog, nešto gore. Kada sam videla da je odneo vrag šalu, a to sigurno nisam uradila na osnovu tako neke impresije svoje, nego na osnovu kontakta koje sam imala sa predstavnicima u ministarstvu, onda je jednostavno doneta odluka da danas dođem u Pirot, da pružim podršku radnicima, ali i da od ponedeljka Beograd, odnosno Centrala Asocijacije slobodnih i nezavisnih sindikata, ovaj problem uzme u svoje ruke i da, ja sam potpuno sigurna, i nađe jedno dobro i pozitivno rešenje za opstanak fabrike i spas 1300 radnih mesta. Ulazimo u četvrti mesec nerada fabrike, to je već vrlo simptomatično, i ukoliko država vrlo brzo ne izađe sa konkretnim predlozima, mislim da će AHA Mura biti u ogromnom problemu. Dakle, naši zahtevi će ići da do narednog petka, pre toga da imamo sastanak sa ministrom Sertićem, ja ću ga tražiti odmah u ponedeljak, i do petka mora da bude taj sastanak, ali ne sastanak radi sastanka, kao što je sada slučaj sa radnim grupama. Formirana je radna grupa za rešenje problema AHA Mure, radna grupa se ne sastaje, sastav radne grupe je potpuno neadekvatan. Kakva je to radna grupa u kojoj nema predstavnika poslodavca fabrike koji zna problematiku ili ima konkretno rešenje? To je po onom starom srpskom dobrom običaju, kada ne znam kako ili neću da rešim problem, formiram radnu grupu i onda kao rešio sam pitanje, evo radna grupa je nadležna, s tim što se ona ne sastaje, što ne radi ništa, nije nikakav problem. Ministar mora da bude na tom sastanku, do sastanka da nam daju konkretno rešenje za dalji opstanak ili kako će da rešavaju pitanje AHA Mure. Ukoliko to ne uspemo da uradimo, radnici, to smo se danas dogovorili, dolaze u Beograd. Centrala Asocijacije slobodnih i nezavisnih sindikata preuzima na sebe organizovanje protesta. Dakle, dovešćemo sve naše članove i ne samo naše, tu je još i drugi sindikat, pretpostavljam da će se odazvati tom našem pozivu. Pravimo protest ispred ministarstva, dovodimo ljude iz granskog sindikata industrije i drugih, jer znate, vlada mora da bude izuzetno oprezna da dolazak jednog ovakvog preduzeća, odnosno jedne ovakve fabrike, može da bude kapisla za mnoge druge, za mnoga druga preduzeća, pogotovo preduzeća u restrukturiranju.